21. Dečiji muzički festival Mini Tini Fest održat će se 14. oktobra od 17 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi, donoseći radost i muziku za najmlađe. Ovaj festival, koji već više od dve decenije neguje ljubav prema muzici među decom, okuplja talentovane mlade izvođače i pruži im priliku da se pokažu publici. Mini Tini Fest je kod nas sad već tradicionalna manifestacija, 21. godinu se održava, računajući to da za vreme korone nismo održali, a prvi festival je održan 15. oktobra 2002. godine. I od tada se redovno održava i ono što je najvažnije, ne opada interesovanje dece. Svake godine ih je sve više i više, tako da je festival opravdao svoju svrhu. Učesnici će tradicionalno predstaviti svoje pevačko umeće u dve kategorije. U mini kategoriji učestvuju deca od 1. do 5. razreda, a tini kategorija to su tinejdžeri od 5. do 8. razreda. Imamo 10 učesnika u mini kategoriji i 9 u tini. A broj učesnika je 380 zajedno sa plesnim grupama, solistima, pevačima. Novina ove godine jeste ta da će pored ustaljenih nagrada žiri dodeliti i Grand Prix koji nosi naziv po čuvenom Minji Suboti. Program i ovoga puta vodi Bane Rosić, leteća gitara, a ulaznice se prodaju po ceni od 400 dinara. Mi s ponosom uvek kažemo da 4 učesnice Mini Tini Festa sada su profesori i pre neki dan kad smo bili u jednoj osnovnoj školi u Podunavlju, jedna devojčica, drugi ili prvi razred, nisam sigurna, bilo je ono, jao, da li ću učestvovati, na kraju je izabrana za solistu i bila je jako srećna i rekla je, moja mama je pevala na Mini Tini Festu, evo pevam i ja. Organizator manifestacije je Centar za kulturu opštine Stara Pazova, generalni pokrovitelj opština Stara Pazova.